Jedan od najstarijih srpskih fudbalskih klubova Vojvodina danas proslavlja 109. rođendan. A danas su na programu još tri meča 25. kola fudbalske superlige. Mladost GAT u ovom momentu igra protiv Niškog Radničkog. Na stadionu Karađorđe je naš kolega Marko Kulić. Marko, kakva je trenutna situacija na terenu? Trenutni rezultat utakmice između Mladosti, GAT i Niškog Radničkog je 0-0, ali nekako je ovih dana bilo mnogo više reči o tome šta se dešava van terena. Naime, u petak je Ljubomir Ristovski podneo ostavku na mesto šefa struke u novosadskom superligašu, dok je juče Nenad Lalatović otpušten iz Niškog Radničkog. Takođe, u raznim medijima bilo je dosta govora o tome da bi Lalatović mogao da preuzme upravo Mladost GAT. Neke najave postoje da bi to moglo da se desi već sutra, a dok vi gledate kadrove sa meča između Mladosti GAT i Radničkog, ostaje samo da se vidi kakav će krajnji biti epilog čitave priče. Što se tiče neke trenutne situacije kada je reč o tabeli, Mladost GAT se nalazi pri samom dnu tabele, dok ni Radnički iz Niša nije u mnogo boljoj situaciji. Dosadašnji tok utakmice je takav da je Niški Radnički imao blagu inicijativu, ali bez nekih ozbiljnih šansi, dok je Mladost GAT postigla gol, ali on je poništen zbog opravdano dosuđenog ofsajda. Takođe, ovaj ponedeljak, 6. mart, kao što smo mogli čuti u najavi, protiče u znaku toga da Novosadska Vojvodina puni 109 godina postojanja, a nekako ova sezona protiče u svetlu toga da se Vojvodina bori za jedno od mesta koje vodi u neko od evropskih takmičenja, dok... I evo, mogli ste upravo vidjeti jednu šansu za Niški Radnički, do sada najbolja šansa na utakmici, ali ostaje rezultat 0-0. Kao što smo rekli, što se tiče Vojvodine, njoj sezona protiče u borbi za neko od mesta koje vodi u evropska takmičenja, a takođe želi da dođe do trećeg trofeja u svojoj istoriji kada je reč o nacionalnom klubu. Toliko sa stadiona Karađorđe. Studio.